Nakon uspešnog humanitarnog koncerta Puna sala za puno srce, Kulturni centar opštine Beočin organizuje humanitarnu akciju prikupljanja knjiga za biblioteke čiji je knjižni fond stradao u poplavama. Najugroženiji nisu zaboravljeni. Ideja ustanove kulture je da u skladu sa svojim mogućnostima nastavi da daje svoj doprinos, ovaj put u vidu poklon knjiga, odnosno da animira građane da i dalje budu solidarni i poklone knjigu kako bi se obogatio fond najugroženijih biblioteka u Srbiji, jer će knjiga između ostalog u mnogim mestima igrati i bitnu ulogu u kulturnom životu. Akcija se prema rečima vršioca dužnosti direktora Kulturnog centra opštine Beočin, Sofija Martinović, organizuje tokom čitavog leta pod sloganom Moj dom je tamo gde su moje knjige za jedan novi početak najugroženijih. Cilj je pomoći građanima Republike Srbije koje su zadesile poplave. Naime, u većini Srbije potopljene su biblioteke. To je jedna velika šteta i Kulturni centar je odlučio da pomogne ugroženima na takav način što će organizovati jednu humanitarnu akciju koja se zove Moj dom je tamo gde su moje knjige. Cilj je prikupiti određeni fond knjiga i usmeriti tamo gde je najpotrebnije. Ovo nije prva humanitarna akcija koju sprovodi Kulturni centar, ovo je druga. Imali smo jednu akciju koja se zvala Puna sala za puno srce, odnosno koncert, koji je veoma bio uspešan, da tako kažem. Od 320 mesta u sali bilo je popunjeno 270 i svu sumu novca je Kulturni centar uplatio na račun Vlade Republike Srbije koji je namenjen građanima. Kulturni centar vas poziva da podržite ovu akciju i izdvajanjem na poklon bar jedne knjige iz vaše lične biblioteke, bez selekcije literature, bitno je da su knjige u očuvanom stanju. Kako su u pitanju knjige, koju literaturu građani mogu da donesu kada se odazovu u ovoj akciji? Pa vidite ovako, nema određenih knjiga koje oni mogu da donesu ili ne mogu da donesu, nećemo tu tako kategorizovati. To mogu biti i dečije knjige, knjige za odrasle, bestselleri, zaista nije bitno koji je tip knjige, knjiga je poklon. Jedino što bih apelovala na građane je da to budu knjige koje su održavane, da to ne bude neko, da kažem, žargonski čišćenje neke svoje kućne biblioteke, pa da su knjige u lošem stanju. Nije bitno, knjiga je poklon, jedino da su te knjige očuvane. To je nešto što je najbitnije, ali zaista želimo da pomognemo i ljudima i deci kojima je to zaista neophodno. Kome će knjige biti namenjene? Knjige će biti namenjene svima, a usmerit ćemo ih tamo, razmišljali smo da li to bude jedan grad ili više gradova, nećemo sada doneti tu odluku, moramo da vidimo, s obzirom da akcija traje od 1. jula do 1. septembra, koje su to knjige, koja je količina knjiga, u odnosu na to vidjet ćemo da li ćemo samo usmeriti ka jednom gradu ili će to biti više gradova. Akcija počinje 1. jula i traje do 1. septembra 2014. godine, a poklon knjige možete doneti u biblioteku u Domu kulture u Beočinu, gde će biti evidentirani donatori i naslovi knjiga koje se doniraju. U toku trajanja ove akcije Kulturni centar će doći do saznanja kojim bibliotekama je pomoć u obnovi knjižnog fonda najneophodnija, a u zavisnosti od broja sakupljenih knjiga, kompletna donacija će biti prosleđena jedno ili na adresu više biblioteka u Srbiji. Po završetku akcije sugrađani će biti obavešteni kome će donacija biti upućena. Pomozite bibliotekama da ponovo žive jer i knjiga je pomoć.